Dobar dan. Mora patika da luzi. A, to je taj sokak, a? To je to. Čuveni sokak. Pod masu. Samo možda se rade na hvala i ništa drugi. Koliko ste vi bilo u Jostokaju? Ja sam to svi mi ove četvrtina. Nemate svi. Ne smo svi ti. Jeli, malo rad se ih pjeza. Zdravo. Nedaleko, može malo proći da slazimo, da sad smo u čižmeta, da ne znam, sad na papuću. Koliko Ovo je naše. Nemoj da mašići, nemoj da nas pradate sad.